Posljednji ljudi, evo nas u novom klipu na kanalu Srpski Gamer. Ja snimam bukvalno po kiši. Ovo je jesenji specijal, 2. septembar, pada kiša napolju, što je super. Sada sam htio da vam naglasim. Da vam naglasim objašnjenje zašto nije bilo klipova. Nije bilo klipova, zašto nigdje ne nađem neku normalnu igricu koju mogu da snimam. Naprimjer, evo ova, Stick War Legacy. Bolje da ne ulazim u nju, bolje, znači ne mogu da pokušam, ukucajte na internetu srpski gameplay i pogledajte, nažalost ja ne mogu da snimim, pošto kad uđem u igricu prekinem snimanje i ne sačuva se u galeriji, tako da neću to da radim, to je beskorisno. Šta sam sad htjela, sad sam htjela sam na kraju. Znači ovo je jesenji specijal, nije specijal nego naglasak na specijal, nešto super izvanredno će biti za specijal. Znači, za jesen specijal, uraću za zimski specijal, za prolećni i za letnji. Znači, tu neću ništa. Kakav specijal. To je sad bio taj, eto, naglasak. Ovdje sad pada kiše, ne znam da možete čujete, nema šanse da čujete. Znači, koliko padala jaka sad pada. Sad pada onako, jako sporo. I onda tako se tiče, ok, a mi se vidimo u sljedećem. Odmah vidite, veliki pozdrav.